Ana, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledocima, pa Boga mi jeste spremno i ovde je živo, pristižu profesori, znam da je nastavničko veće sastanak odmah, mislim u 9 sati, ali ćemo o tome sa direktorom, nekoliko tema za razgovor ovog jutra i sa nama je Milan Božić, direktor tehničke škole. Direktore, dobro jutro, hvala što govorite za naš program. Hvala što ste došli. Da počnemo od onoga, ja ću i pročitati da ne pogrešim, tehnička škola je dobila status javno priznatog organizatora aktivnosti za područje rada u tekstilstvu, eto, korak sa Evropom, takav i naziv, ali da pojasnimo o čemu se radi. Pa evo ovako, tehnička škola je dobila status javno priznatog organizatora aktivnosti koji se primenjuje u obrazovanju odraslih. To je sistem obrazovanja koji se koristi u Evropskoj uniji, gde svako ko je stekao neko znanje, bilo formalnim, bilo neformalnim putem, može da dobije odgovarajući sertifikat koji ulazi u radnu knjižicu i koji važi za celu teritoriju Srbije. Tiče se obrazovanja odraslih. Tiče se obrazovanja odraslih i načina da se tehnička škola Pirot prilagodi pirotskoj privredi, na još jedan način. Da objasnim onako, imate neku veštinu u bilo kojoj oblasti, ovde možete da je verifikujete, otprilike. Tako je. Tehnička škola je predala 4 elaborata za javno priznatog organizatora aktivnosti. U pitanju je kurs za krojenje i šivenje, onda operater na klasičnom strugu i glodalici, operater na CNC strugu i glodalici, zavarivač. U pripremi su elaborati za instalatera i za programera. I mislim, mi te kurseve nismo slučajno odabrali. Mi smo obišli sve privrednike, bukvalno sve privrednike u Pirotu. Sastavili smo zapisnike gde smo naveli njihove zahteve, njihove potrebe, a njihove potrebe su da u jednom kratkom periodu oni treba da zamene svoje zapošljene, jer uglavnom su to stariji ljudi, imaju potrebu za visoko kvalifikovanom i stručnom radnom snagom kako bi nastavili proizvodni proces, kako bi mogli da dobijaju veće projekte. Drugi razlog zašto je to uvedeno, jer uglavnom su to manje firme koje su podizvodjači Tigra i njima su potrebni ljudi koji imaju različite veštine i znanja. Recimo, imaju radnike koji rade na CNC mašini, ali je potrebno da zna i da zavaruje, na primjer, ili da radi na klasičnom strugu. Drugo, otvorena je firma Emurilio koja je kupila 1. maj, koja ima potrebu za velikim brojem zapošljenih. Mi smo ih obišli, zajedno smo napravili plan i program i nama je cilj da posle završene obuke poslodavci budu zadovoljni, a ljudi koji su prošli obuku da se zaposle ili da se dalje usavršavaju u svom poslu. Čini mi se korisna stvar i Piroćanci i svi ostali treba to da iskoriste. Ja se malo čas nisam šalio, zaista ovde pristižu profesori, da li je sve spremno za novu školsku godinu? Samo još da kažem da i profesori koji treba da se bave ovim poslom i ja smo rešeni da ovaj posao izvedemo krajnje ozbiljno. Znači, ljudi koji traže neku diplomu čisto zbog promene u sistematizaciji, njima neće biti mesto ovde. Nama je cilj da privrednici budu zadovoljni i da stvarno suštinski rešimo taj problem i da budemo servis privrede, da mogu da se oslone na nas. Što čujemo, zaista ohrabruje, a sada se vraćam na ovo pitanje, da li je sve spremno za novu školsku godinu? Sve je spremno za novu školsku godinu. Danas imamo nastavničko veće, posle toga dolaze učenici koji se upoznaju sa svojim pravilima i obavezama, rasporedom časova i već u ponedeljak krećemo sa nastavom. Ako se ne varam, samo prva smena, samo jedna smena je u tehničkoj školi? Samo jedna smena, već duže vreme. Pomenuli ste i tehnološke viškove. Tehnoloških viškova u tehničkoj školi nema, jer mi nemamo problem sa upisom đaka. Bilo je 2-3 profesora koji su izgubili po 1-2 časa, ali razlog toga je promena u
planovima i programima. I mi smo to odmah regulisali u drugim školama. Tako da... Zaista ste stekli imidž ozbiljne obrazovne institucije, nemate problema ni sa popunom odeljenja. Nemamo, sve to što mi radimo su prepoznali učenici, prepoznali roditelji, mi imamo velikih uspeha i na takmičenjima i kad je u pitanju struka i opšte obrazovni predmeti, đaci upisuju sve fakultete i jednostavno to je rezultat jednog dugotrajnog, sistematičnog i planskog rada. I za kraj ću vas pitati, takva su vremena, projekti, radi se, škola i zaista sjajno izgleda sem onog obrazovnog dela, pripremate nešto sa partnerima iz Bugarske. Tehnička škola je dobila IPA projekat sa Bugarima, ovih dana očekujem da se potpiše i da se krene sa realizacijom. U pitanju je jedno od... stavki tog projekta je i opremanje škole, kažem, to nam je i glavni cilj, pored tog druženja, razmena iskustva, znanja, tehnička škola će se dosta opremiti. Mi planiramo sada, nama je potrebno opremanje i vezano za obrazovanje odraslih, ali sve to ide svojim tokom. Ja i planiram da idem u Ministarstvo prosvete, da razgovaram sa pomoćnicom ministra za dualnim obrazovanjem i da ispeglamo sve primedbe koje privrednici imaju prema Privrednoj komori, prema ministarstvu i kako bi to sve teklo kako treba. Ko je partner na ovom projektu? Ko je partner iz Bugarske? Tehnička škola iz Praveca. U pitanju je škola koja se bavi isključivo programiranjem, koja je elitna škola u Bugarskoj, na kojoj predaju profesori sa univerziteta. Ona se i vodi kao deo univerziteta. Ima veliki dom i dolaze najtalentovanija deca iz Bugarske. Nismo slučajno odabrali tu školu za saradnju i smatram da ćemo da imamo, pored, kažem, tog opremanja koje nam je značajno i dosta materijala korisnog i dalju saradnju, razmenu učenika, profesora i dalje poboljšanje kvaliteta tog vaspitno-obrazovnog procesa. Mnogo je urađeno i u oblasti energetske efikasnosti. Kakva je opremljena škola u tom delu? Pominjete računare, naravno ti obrazovni profili su sada najinteresantniji, programiranje, računari, to je naravno budućnost. Kako tu stoje stvari kada je opremljena škola u pitanju? Opremljenost škole je već odlična i što se tiče svih smerova. Sada, septembra, treba da krene tender za novo opremanje škole, u kome treba da se opremi ovaj prostor 800 metara kvadratnih koje smo dobili najsavremenijom opremom. Pored tih računara stiže i vrlo, vrlo kvalitetna oprema vezana za mehatroniku, vezana za smer elektroniku na vozilima. Mi uvodimo brz internet u školi. Tu bih hteo da ponovo da se zahvalim kolegama profesorima koji su preko leta sami radili, razvukli sve kablove, što je veliki posao, škola je ogromna, ali na vreme smo to isplanirali i ide u tom smeru. Napravili smo sajt na kome će sav materijal biti dostupan učenicima tokom cele godine, tako da na času oni mogu samo da razvijaju logiku, neće gubiti vreme na prepisivanje i na te trivialne stvari. Jasno. Koliko đaka ulazi ovde u školske klupe u ponedeljak? Mi smo upisali 6 odelenja po 30 učenika, možda bude vrlo malih odstupanja, možda 2-3 đaka koji su upisali, ne znam, medicinsku školu ili tako dalje, ali škola je puna. Odlično. Eto, Ana, čuli ste, poštovani gledalci, zaista ohrabrujuće informacije. Oni koji u ponedeljak ovde dolaze u školu, odabrali su pravu školu. Oni koji tek treba da postanu srednjoškolci, neka razmišljaju o ovome što smo čuli od direktora Božića. Jednostavno, tehnička škola se trudi da bude škola budućnosti i neka tako ostane. Toliko, Ana, za ovo jutro iz dvorišta tehničke škole u Pirotu.